Dobar dan i dobrodošli u novi video Pošto je danas nedelja mislio sam da danas ništa ne radim nekačim Ali jednostavno ovo nisam mogao da izbjegnem Prosto ne znam šta bih rekao za ovaj događaj Za ovo su isključivo krivi roditelji i okruženje Ali roditelji na prvo mesto Možete i sami doneti zaključak kad pogledate video Slučaj nezapamćenog vršnjačkog nasilja Dogodio se u vranju deče i igronice Gde je grupa osmogodišnjih dečaka Krnički pretukla svog vršnjaka Kako prenosi Instagram stana stranica Stop nasilju, sva deca pohađaju isto odeljenje osnovne škole Vuk Karadžić u Vranju. Ovo nije prvi put da se dešava nasilje nad ovim dečakom. Radnice iz ove gronice su slagale da je dečak izašao bez povreda. Pokuše da se ovo zataška se neće desiti. Svi odgovorni moraju biti sankcionisani zbog ovoga, navodi pomenuta stranica. Oni su stupili fotografije medijima povreda i izvištaja lekara o stanju povređenog dečaka, u cilju da se slučaj što brže reši i odgovorni budu najstrože kaznjenji. Kako su izveštuju navodi, drugari su skakali po njemu, gurali ga, udarali po telu. Dečak se posle žalio na glavobolju i mučninu. Ovde su povrede dečaka sa snimka koji je doživao vršnjačko nasilje, koga su tukli više drugara iz istog odeljenja. Dešavalo se i u školi u kojoj su išli. Očigledno se ovde štiti druga strana, zbog čega ne znamo tačno. Dete ima 8 godina. Pogledajte povrede posle tuče, nastavit ćemo sa još nekim snimcima i dokazima, navode na stranici Stop nasilju. Za sada nema dodatnih informacija o pokretanju istrage. Najtragičniji u svemu ovome je pokušavanje da se zataška događaje. Šta rade ti nastavnici ili učitelji u školi? I ti koji rade u tim igronicama? A je da opet ne spominjem. Da je moje dete učestilo ako nečemo, dobro bi upoznao šta znači biti roditelj. Ja se nadam da se to nikad neće desiti jer ja svoje dete vaspitavam da nikog ne adira ali da se brani kad za to bude potrebe. Hvala na pažnji.